Drugari, zdravo. Ja već znam, video sam na televiziji, a i moj unuk Vid mi je rekao da ste moju pesmu Domovina se brani lepotom učili i dobili kao zadatak da je naučite na pamet. Pa da bih vam ja malo pomogao, sad ću ja da vam odrecitujem tu svoju pesmu da vidite kako to izgleda. Domovina se brani rekom i ribom u vodi i visokom tankom smrekom što raste u slobodi. Domovina se brani cvetom i pčelom na cvetu, makom i suncokretom i pticom u letu. Domovina se brani i knjigom i pesmom o nebu, sestrinom suzom, majčinom brigom i onim brašnom u hlebu. Domovina se brani lepotom i čašću i znanjem. Domovina se brani životom i lepim vaspitanjem.